Ako ste doneli odluku o tome da prestanete da pušite, ja vam čestitam. Međutim, velika je šansa da ste tu odluku već donosili nekoliko puta, svaki put vrlo uspešno iz početka, a zatim na kraju vrlo neuspešno. Kažu da ako vam treba dokaz o snazi navike, treba samo da pokušate da ostavite pušenje. To je jedan od dokaza koliko uporne i duboko ukorenjene navike mogu da budu. Ali dobra vest je da postoji rešenje za to i zove se hipnoterapija. O tome pričamo u ovom videu. Kako hipnoterapija može da vam pomogne da ostavite pušenje. Da bismo napravili plan za ostavljanje pušenja, potrebno je prvo da ispitamo zašto pušite, šta su uzroci zbog kojih se stalno iznova vraćate toj navici. Neko puši zbog toga što želi da reguliše telesnu težinu, neko kada želi da opusti tenziju u nekoj stresnoj situaciji, neko jednostavno pali tu cigaretu da bi napravio pauzu u nekoj aktivnosti koju sprovodi u tom trenutku, neko puši iz takozvanih društvenih razloga, a neko ima kombinaciju raznih faktora. Ono što je važno jeste da vidimo koju to naviku, odnosno potrebu, pokušavate da zadovoljite pomoću pušenja. I onda odlazimo u vaš podsvesni da vidimo prave uzročnike koji su doveli do toga da se ta navika toliko duboko ukoreni da na mentalnom, intelektualnom nivou ne možete da se oslobodite. Neki ljudi uspiju pomoću snage volje da prestanu da puše, međutim, ukoliko u vama postoje neki podsvesni programi koji govore da je pušenje poželjno za vas i ti programi mogu da budu potpuno iracionalni, vi nekada ih ceo život pušite, niste ih svesni. Ako ti programi koji su u vašoj podsvesti postoje i u sukobu su sa vašom intelektualnom odlukom da prestanete da pušite, onda je velika šansa da nećete biti dugoročno uspešni u ostavljanju cigareta. Hipnoterapija se obično koristi svega 1 do 6 puta za ostavljanje pušenja i veliki broj ljudi dođe svega 1 do 3 puta u stvari. Svaka terapija traje oko 90 minuta i ono što radimo jeste da vaš taj podsvesni programiramo, uslovno rečeno, tako da to ubeđenje ili uverenje koje ranije imao da je pušenje poželjno, da mu je potrebno, da mu je neophodno, vaš organizam sada zamenjuje sa nekom novom informacijom, novim programom koji dogovaramo zajedno. Jedan od najuobičajenijih programa jeste da samo jednostavno uživate u tom svežem vazduhu koji sada udišete. Znači, ono što ste ranije imali kao udisanje nikotina, kao udisanje dima, sada samo zamenjujemo tom jednostavnom potrebom da udišete svež vazduh ili potrebom da popijete čašu vode, ko više voli to, i to obično koristimo kod ljudi koji inače ne konzumiraju dovoljno tečnosti pa je potrebno da se dodatno hidriraju. Dakle, javite se ako ste doneli odluku i osjećate da vam je potrebna pomoć ili podrška u tome da zaista ostavite cigarete. Hipnoterapija je veoma brz i veoma efikasan način. Ono što je jedino važno jeste da je to vaša lična odluka, odnosno da vi zaista želite da prestanete da pušite i da postanete nepušač. Vidimo se.